Hoćeš li nam otkriti sa kojom pesmom počinješ nastup večeras? E, znaš kako, ja za sada uvek započinjem svoj nastup sa pesmom Christian Grey i to je negde ono pesma koja će sigurno obeležiti moju karijeru za jedno 10 godina, iako je ono kao tresi, totalno moj fazon, ali Christian Grey je pesma sa kojom su ljudi zavoli Teodoru i uvek volim da sa njom počnem. Jeste, pesma je baš mnogo turbulentna, jeste, super. Jeste. Hvala ti puno. Hvala tebi. Uživaj večeras. Također. I jedva čekamo da te čujemo. Hvala ti. Ćao.